Pojš kanal, ja sam Krilej, dragi moji ljudi, ovom video ćemo pokazati jedan savršen glitch koji možeš čak da radi i u pravom gejmu, dragi moji ljudi. Da, dobro ste čuli, i ne, ovo nije clickbait. Sve ćete vidjeti u ovom videu, ali prije nego što počnemo, više od polovaske gleda mojeg klipa, zapravo nju subscribe na moj kanal, tako da čekate. Ostaje like i sube su besplatni, a i pa boš ćemo postati dobri ljudi. Tako da, dragi moji ljudi, neće vas maram, krećemo odmah. Počnemo, dragi moji ljudi, znači ovaj glitch može se radi i u pravom gejmu, ali fora je da nam bude game mode Siege i Robo Highway, koliko ja vidim da se zove ova mapa. E sada, ja ovo ne mogu sam da odradim, da sam zovnuo moji braću Bogana i Stefana. Zdravo. Zdravo. Okej, znači mi su baš stiljivi, ali svejedno, on će im pomoći da uradim ovaj glitch, tačnije, Stefan će vam uglavnom objašnjavati toku videa kako se ovo radi, jer ja baš ovo i ne znam, se ne lažemo, tako da, krećemo. Počnemo, dragi moji ljudi, i Stefane, izvolite objasniti ljudima glitch. Prvo što jeste, treba da skupite što više šrafova i kada se bot spawnuje, da u sredinu stavite Sproutov hedge i on, pošto je retardiran, neće umjeti da se teleportuje i tu će biti zabagovan. Zanimljivo, dragi moji ljudi, ali dok mi skupimo određeni broj šrafova, morate čekati jedno 15 minuta. Ljudi, vi ste sada vjerojatno u fazonu... što morate čekati 15 minuta, ali ne, ja ću to premotati. Prošlo je možda 3 minuta kako sam počeo premotavam i bot se spawnuje za 3, 2, 1, tada! Okej, ovo nešto nego sam radio u životu, ali evo ga bot, sada bacite i... Opa, boga mi ovo radi, dragi moji ljudi, Stefane, ti si gleda bio u pravu. Pa naravno, ja sam uvijek u pravu. Vidjet ćemo da li si u pravu kako ti kažeš kada botovi počnu da ruše pravila igrice. Da, dragi moji ljudi, botovi će početi da ruše pravila igrice, ostanite do kraja ovog videa i saznajte. I ljudi, ono najvažnije što sam zaboravio da kažem na početku jeste da treba da napravite još jednog istog ovakvog robota sa istim levelom i sa istog šrafova da bi ovaj glitch bio što zanimljiviji. A da li baš mora da bude isti level bot? Pa, ako hoćeš da glitch bude zanimljiv, onda da! A Bogdane, šta ti misliš koliko je bot retardiran kad ne ume da prođe kroz teleporter? Pa mnogo. Okej, dragi moji ljudi, znači spawnovala se ova botina ovdje, sad ja bacam sa auto super kako je treba i... Wow! Hehe, ja sam vam rekao da radi. Bogo mi ljudi, ovo radi, boto mi se bukalno biju između sebe, ne napadaju baze, biju se do smrti, krišne pravila igre. Znači, dragi moji ljudi, ovo je mentalna retardacija od robota, nikad gluplije robote u životu nisam vidio, ali glitch radi. Dragi moji ljudi, kao što ste mogli vidjeti, ovaj glitch radi, imate 1000 načina kako možete da radite još ovaj glitch. Možete 2v1 bot, možete 1v1, možete 3 bota na ono čudo od Siege-a, kako se gotovo već zvalo. A možete da radite šta još god hoćete, imate 1000 načina, na vama je da odaberete, tako da, dragi moji ljudi, to je bilo to za ovaj video. Tako da, dragi moji ljudi, ako vam bilo sve za video, jasno se da si vam bio zanimljiv, ako jeste, ostavite lepi like, uključite se na kanal i uključite zvonce ne pustite jedan naredni video, tako da, to je bilo sve za video, a mi se vidimo u nekim od narednih klipova. Pozdrav, dragi moji ljudi.